Gde ste gledalci, majku li vam poljubim, bre? Dajte, kako ste? Dobrodošli. Ovo je utorak danas. Dobar dan. Je utorak? Ne mogu da verujem, brate, dan. Utorak mi je najbezličniji dan u istoriji, brate, univerzuma. Samo da mi prođe utorak. Ko pevaš? Petar Grašo. Ha? Jel Petar Grašo? Petar Grašo ili Petar Boranija. Može neka, brate, muzika da se pusti čisto malo neki ono, kao... Opet da ne bude manastirska emisija. Ajde. Ali kad vide mene, poštovani gledalci, neće sigurno da pomise da emisija ide u tom nekom smeru, tamo ali opet, meni je nekako lepše. Ovako kad sam sebi odbranjam, nije mi to to. Koleginice Kevo, Lano, dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobre, kolega. To je to. Dobar dan, poštovani gledalci. Evo jedna nesvakidašnja, to je svakidašnja najava od Filipa. Lepo sam pozdravio sa vama. Ja ću ovako zvanično da vam poželim dobar dan i da vam kažem... Pićeš komunjarski. Komunjarski, da. I da vam kažem da ostanete uz nas. Očekuje nas, naravno, pripadnik sedme sile. I svašta tu nešto, bilo je zanimljivo eliti, zanimljivo je i na estradi, tako da svašta nešto sam pripremila. Jel jes? Jes. Ja se malo podšišao, iskreno... Tetovirao? Tetovirao, podšišao, juče mi je bio, juče, kunem ti se. Prvo sam došao kod tog kolegije što tetovira, oko keca, ne, pola dva. Ono što te tetovirao nije moglo, pošto sam radio kaver, cover up, na naški. I onda smo našli i krenuli smo u 5 da radimo do 11. 6 sati drljanja, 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 drljanja. Onda me roknula temperatura, groznica. Znaš, jel, telo je onako bilo na izdisaju. Pritom sam samo jeo, jem burek pojezu ceo dan. I onda na sve to odem se ošišam. Za današnje slikanje. Razumeš? Malo sam se... Izgledam ko klinac neki. Majke. Pa dobro, bolje to nego koji. Što dobro, 35 godina imam, bre. Pa šta hoćeš, da izgledaš ko 55? Ja ne mogu da izgledam u skladu sa svojim godinama. Pa ti nikad nećeš izgledati u skladu sa svojim godinama. I na sve ti imam alergiju i zbog te alergije mi suze mi oči. U zavisnosti od oba dana, malo levo, malo desno. I onako me srbe oči dalje od ambrozije. Mislim, ja znam da je ambrozija onako... Kvaliteta. Muki, težak život, Filip. Jel, ambrozija, mislim, to su ono, grčkoj mitologiji, ono, popiješ ambroziju i ti si kao... To je Herkules popio, pa je postao ono, kao jak. Ne znam. Ne znaš? Ne znam, ali sad sam u putu. Napusti live. Šta ima, brate? Svašta. Šta? Svašta ima. Radi se, nestaje se. Večeras, Amidži. Opa, Ozren Amidžić, poznat za Ozrena, vrate. Žurka, Elito, vizija. A ima posla, bre, ko hoće da radi. Ha? Ima sve... Vizija? Žurka u Eli. Aha, to kao... I dalje mi je u glavi Elito, vizija, smo kao pripremali toliko priloga za to. Je, je, je. My bad. Je, pa dobro, bit će onda interesantno. Vidiš, nije utorak ni toliko loš. Nije. Ko što sam... Meni je utorak baš onako udaran dan. Ali meni nije, gled, znači nije ni na pola nedelje, iskreno. Nije. Srede, mislim, sreda mi je na pola kad gledaš radne dan. Ali gore mi je sreda. A? Gore mi je sreda. To mi je ono kao... Pa nije, ono kao sreda, o, maturi, pregurao sam pola nedelje, a... Evo ga četvrtak. I šta onda, četvrtak, evo ga petak. Četvrtak je mali petak. Nije sreda, mali petak. Nije, četvrtak. Sreda je mali petak. A četvrtak je mala subota. Ja sam to malo drugačije parafrazirao kad sam bio u fazonima izlazaka. Sad kad ne izlazim... Ne izlaziš uopšte više? Pa... Ponekad ovako neki događaj, nešto... Ono, ali bauljanje iz vikenda u vikend, iz flašu u flašu, ne. Prerastao si. Samo mi se smučilo. U jednom trenutku, brate, pljas, ne mogu. Baš čudno da ti se smuče. Pa dobro, posle 20 godina izlaženja, nije loše. S 15 počeo, s 35, s 34 ja je završio. Au. U koje radni staž imam, brate? Koje radiš malo godina? Uvijek nemam beneficiran, ja sam već sad u penziji, brate. Pa da, onda mi maj taj ulazi u... Taj maj. Joj, dobro. Ti si bio opet vredan i opet si slao neke TikTokove. Normalno. Normalno. TikTok.
Osim što propagira glupost, nađe se i nešto zanimljivo, iskreno. Hoćemo mi da počnemo sa tim zanimljivim sadržajem koji si ti pripremio za nas. Okej! Znaš što znači okej, kad sam već kod okej? No. Tell me. Explain it to me, please. Skraćenica koja je. All correct. All correct. Hvala. Neki kažu da je vrate, da se u ratovima, ono kad se vrate sa misija, ako se nije ništa desilo, kao zero kill, pa je to kao okej, kao. To je kao da nisu imali pretrpili nikakve, ono... Gubitke. Gubitke, jeste. Ajmo da vidimo taj prvi TikTok. Yeah. Ako može. Yeah. Droga, seks, problemi nose zlatni rok. Evo, ja nemam godme, ja sam odmah znevam kad tu rime. Ano, ne čajte. Nose zlatni. Ne volim ja pare, samo keš. Uhvati je za sisu, ak smeš. 300 na sat ljubite, brat. Korveta je voza, crna mata. Ne, pa vi ste bolesti. Svaka se loži na belo i rad. Namrljan, našiban, pravi sam gad. Koka, flex, droga, seks. Žene, slava, zlatni, Rolex. Ne volim ja pare, sam keš. Sevni je za dupe, ako smeš. 300 na sat, ljubite, brat. Maserati je voza, hrom je i mat. Svaka se loži na... E, znaš kako je teško čitati, jer uopće nema da nadođe nešto. Razumiješ o čemu ja tebi pričam? Žena. Mrljan. Šta je to? Mrljan. Šta je, šta piše? Namrljan. Mrljan. Našiban. Laga si, shvati me, beži, ne prati me. Piše da loži je belo i batine. Ne sluša, zove, nudi da plati me. Cilja da dođem, ne bira načine. Troši se samo kad keri je plata. Kako sam uvatio, brat. Karma. Šta karma kad sam ga spasio? Za minut mi stiže shake jedan, ako može neko samo kad tamo zazvone na interkom. E, hvala što si kolegijalan. Kako? Pa valjda se pita pa koleginice. Pa ti dok si slušala onu muziku, ja sam tad naručivao, brat. Ti si odimala solistički koncert, matori. Šta ćeš, mora se Prijovićka ispoštovati. Ko? Prijovićka. Ne znam, pitam. Ja kad ne znam, pitam. Ja sam ti pustila da saznaš. A kad znam, onda krem pitam. A ti me kuliraš. Šta? Ja sam ti pustila pesmu da bi saznao te. Evo, zove me, izvini se. Ajde, ništa. Halo. Popričaj se ti. Da, naručuje samo za sebe, za mene ništa. Ima interfon. Šoli na pet. Preko puta, nemojte molim vas tu, preko puta, tu, da, sa dvorištem tu, zvonite slobodno. E, tu izaće neko iz režije da pokupi. Treba da čuje ono, calling now. Da, taj kapija, sa kvakom. E, to hvala. Pa da kažem čovjeku da je kapija sa kvakom, da ne preskače. Da. E, imam jednu... Naručio sam El Nutrito. Ništa, hvala, ja ću naručiti pa neću da te pitam ništa. E, nema se ljutiš kovak, mama ova, keva. Pamki pa vrati. Tako ćeš i ti, vrati, kad budeš keva, 100%. Samo što ćeš ti ovako da čitaš. Ne, ovako, ne vidim. Ja već i sad ne vidim. Znači ovako. Znači, ne vidim na daljinu. Si dalekovod ili... Dalekovod. Kad vidim. Kako se kaže, vrati? Ne vidim na daleko. E, si onda dalekovida ili kratkovida? Kratkovida. Znači, kratkovida si. Aha. Znači, moja keva je bila kratkovida kad je mene rađala, matori. Pa zašto sam kratak. Idemo dalje, ajde! Idemo da. Dosta se ovo. Znači, kada bi ljudi stajali... 8 billion people.
8 milijardi. To ne vidim brojkom. Da, znači kada bi ljudi stajali kao Stefan Brownu jedan do drugog, evo koliko bi zauzeli od cijele planete ili ploče ili sfere ili šta je već, zemlja. A posle kažu zemlja prenaseljena. Naseljena je u gradovima. Jaču, to nije problem, ne navikli smo to. Wow, nikad nisam naručio, ne znam ni šta je. A neke urme, kaže urme, puter od kikirikija. Jel jedeš urme? Ne. Nije urna, nego urma. Ne. A? Ne. Zašto ono za badnje veče kad imaš suvo voće pa sve to postavlja na janiš? Što bi? Ne. A to ti je bez zdravko. A znam, mislim što da bi. Dok on pije svoj šejk, koji se ne buši tako, aha, otvoriš, ja mislio kao, da. Mi možemo na sledeći TikTok. Može, da, normalno. Yeah. Kako je dečko spontan? Jok. Što je to što znamo? Pogledaj kako su mu pokreti prirodni. Jok, zadrži ga za sebe. Molim? Zadrži ga za sebe. Dobar je dečko, samo malo da ga potopiš u umekšivač da odstoje jedno, 2-3 sata, top. Zadrži. Što ja da zadržim? No, ja ću, ne sviđa mi se. Sam ja, brate, ovaj... za brisanje, ovaj, škrić. Neće, Keva, ovo, nema veze, ajmo dalje. Ajmo, next. Nema. Brate, ovo se ne skida. Kako se bi da mi skida? Dobre. Vini, ovo je krenuo da snima avatara. Ne znam šta je, brate, ali se zajebu ili štrumf neki, brate. Nešto se, šta god je radio, najbolje. Tako da mu nećemo stajati na muku. Možemo dalje. Dobar je ovaj šek od 500 dinara. Ajmo dalje. Pogledajte, kakva gracioznost, kak se to pokreti. Ja bih bila isto ovako graciozna. A? Ja bih isto ovako bila graciozna. Kakvog mi kolegu imamo posle kao panda se ne bavio sportom. Pogledajte kako je graciozan čovjek. Sledeći put vodimo ga na ono sinhronizovano plivanje. Molim? Sinhronizovano plivanje. A nemoj tu naprijed će vidjeti. Ovo je ovako korektnije ovako, kad je sam u bazenu. Vidiš? Jel imamo još nešto? Ima, ima, ima. Možemo dalje. Ne znam da li si vidjela, pošto si dalekovod. Znači, lik nosi Sony. Sony bio ono pipane. Nosi Sony u PlayStation, ovaj što je sam, a on sa devojkom, ne znam, vjerojatno neki mikser je našto. Nešto pa kuću to i zavidi čoveku, iako ima i kao, znaš, tužno, devojko. Da. A mislim, to ne mora da znači, to mislim, zavisi kako devojku imaš. Mislim ti meni objasni fenomen Sonya. Što pa, je to iskreno, ultimativni ja nisam... poklon i zbog čega je kao bitno da idete sa drugarima da igrate Sony ili eventualno da naučite devojku, pa je to jedini način da provodite kvalitetno vreme zajedno. Nije, možeš da gledaš anime sa devojkom. Anime. Šalim se, pa gle, ja nisam nešto pristalica Sonya, nešto sad kao ono, wow, idem kao... Zadnji put sam igrao, ono, konstantno smo igrali kad sam imao 22-3. Ali od tada, iskreno, nisam neka pristalica tih igrica, majke, možda ne delujem tako, ali nisam nešto zalođen time.
Ali ono, mislim, cool je, brate, ono, kao može 9 minuta odigraš, ali pa kreš ti racing, ili ne moraš futbol igraš, na primjer. Mislim, samo znala teke. To je to od mene. Pa teke mi, šta god. Ali ovo, FIFA, to ne mogu stvarno. GTA. Može GTA. FIFA, priđi levo, FIFA, priđi vamo. FIFA ne mogu, to stvarno me ne interesuje. Šta krava jede u italijanskom restoranu? Tagliatelle. Ajmo dalje. Koji crvi, bre, nudle, bre. Nudle, bre. Nudle, ali koji ima manjka gvožđa, slobodno ovo, ili nekih metala, može da jede ove nudle, pošto vidi da se pomeraju s magnetom kad priđeš. Odmijeno ti kaže, nek ti kaže uvo. Ako te ložim. Dobro, ja ću posle prići, ali znam šta je ovo. Nisi ti jedini koji šalje ovako otkrat. Nudle, bre, ženo, bre, božija, bre. Majke mi, evo ti, nek ti kažu. Šta piše ispod ovo pažnja? Nudle koje smo kupili na popustu su pune teških metala. To piše. Dobro, ajde. Ozbiljno ti kažem. Osjećaj da. Nego ovo nisu skuvane, pa razumeš, tako deluju kod crvići. Samo deluju kod crvići. Da. Evo, gledalci, možda pošaljete poruke njoj. Dobre, idem ja da sad da se približim, da vidim, pošto sam daleko, kako si rekao, dalekovid? Dalekovod je, znaš šta dalekovod? Dalekovod, dobro. A mi ovdje smo na kratke reklame. Cepči, dobar dan, ko se sad uključio, emisija 2, možda 3 u toku, posle našeg brbljanja i TikTokova koji nisu imali smisla. Nastavit ćemo nije. Nastavit ćemo dalje. Da ozbiljimo malo priču, čekajte polako, htjela sam našeg gosta lepo da najavim kako zaslužuje. Ovako, ako možemo na mene. Ne, nema veze. Ok, htjela sam da kažem da je ova osoba, kada sam ja počela da radim ovu emisiju, 2 možda 3, bio je prvi gost kao novinar, a meni je jako drago i bitno ko mi je tu kada je novinarski žiri, to jest novinari kada su u pitanju, pošto smo navikli da budu takmičeni i ima uvek neki novinarski žiri. I bio je mnogo onako ponosan, ja mislim, na mene i dao mi je vetar u leđa i ja to pamtim i jako sam srećna što je opet sa nama tu Nikola Žugić ispred Pinkeresa. Jeste, dobar dan vama, hvala na pozivu. Jesam, bio sam ponosan. Pre svega, dobar dan poštovanim gledalcima. I moram samo da dodam da pratio sam ispred dok sam čekao. Uopšte nisu TikTokovi bili bez smisla. Šalim se. Mislim, bili su poučni. To ja kažem, brate. Bili su poučni, pogotovo oni za nudle. Znaš, kao, staviš magnet, moram pravim to kuće. Kad dođem, stavim magnet da probam, možda privuču stvarno neki nudle. Znaš, meni je teško da prihvatim da on je ozbilj. Ja sam uvijek navikla da on mora da bude nešto. Ubeđena sam bila da dobro ne vidim. Ja sam ozbiljna kad kažem da ne vidim. I onda sam mislila da su crvi da me stvarno zezam. Ne, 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 pa vi vidi se magnet u čošku. Stoji kako ja vidim odavde ništa. No dobro, uspjeli smo Nikolu da uvedemo ovdje u studio. Jedva. Jedva, čovjek zauzet, radi po tri smene. Da, toga je rekao nešto se opirao kao neću duđe kao. Ne. Ne bre, vidi me koliki sam, jedva su me navratili. A to? A, dobro. Ali stvarno, zovem čoveka, ne mogu, ne mogu. Mislim, sad ne kule, ja znam da nije tako. Ne mogu raditi, stvarno raditi. Isti džabolebaraš i kod ti ja. Tako. Šta ima novo na Pinkeresu? Znam da imaš vaš. Ja rekao, pitat ćeš me šta ima novo kod mene. Pa ima na Pinkeresu najviše, ima Elite, ali prati se i druge rubrike su aktualne. Sad trenutno, ako me pitaš baš šta ima najnovije, to je evo, danas je Džani postao deda po treći put, ja mislim.
treći put, ja mislim da je u pitanju. Tako da to pratimo. Elita je na Mama Jackova je sad u ovom momentu unutra. Ko je Leo, bre? Tako, ko je Batja? Čije su ovo gaće? Ovaj, tako da prati se, ima na svega. Si umoran? Ne sam to da kažem, ali nisam. Maturić, naročimo šek od 600 dinara. Ne, hvala ti, ne pijem šek od 600 dinara, ali... Hvala. Filip će da plaći. Maturi, da šta je ovdje što je, brate? Ljubite, brate. Filip će da plaći šek od 600 dinara. 600 dinara, tri urme... Ne volim odmah. Kašika, kikirikija i banana. Baka će to sve reći puštem. Jeftino, šta je to? Ajde da vidimo prvi naslov, kad smo već spomenuli Đanija. Marko potičava, jel Marko? Ja se nadam. Jeste Marko? Ja mislim se vidio, jeste vam uvijek. Ako možemo u naslov. Evo. Đani postao deda. Posle dva unuka, Folker dobio unuku. Ponosni otac, već proslavio cepa i brale, postao sam ćale. Viš što se lepo rimuje? Pa, o svemu mislimo. Znaš šta, iskreno bih volao da pevaš na veselju, ovako kad se, kod Đanija se desi predo. Vi, da znam da pevam. Zamisli koliko će sad tu bakšiša da ode i slavlje koje će da bude. Meni je bilo... Gotovo Đani slađa kad... Ali meni je bilo fascinantno što smo, mi novinari imamo jednu našu grupu i bilo je Đani pravi proslavu i samo je komentar. Šta sad? Jer ko šta Đani pravi... Đani pravi proslave, da. Ko šta idemo na proslavu? Te oženio sina, te... Te krštenje, te unuk, te drugi unuk i evo sad unuka. Naravno, čestitamo od srca, nek je živa i zdrava. Imamo i slike, to možemo isto da pogledamo. Ima, da. Cepa i brale. Cepa i brale. Evo, Mare, čuo sam da će na proslavi biti umjesto čaša cipele. Ima logično. Da će biti iz cipele. A misliš da će biti dovoljno cipela? Pa bit će, naći će se. Znam se dobro. A ovo mi je preslatko. Jeste, da. Vidi, baš se slatki. Duš. Znači, period, te mi brige i pameti. A ti si dalje u tom periodu. Čuti, dobro je, dok traje. Evo, imamo prilike da vidimo i sliku iz porodilišta. Naše kolege su naravno, već smo imali prilike da vidimo da se uveliko slavi i tek će se slaviti. Tako da bit će to zanimljivo. Naravno, ispratit će kako Pinterest, tako će ispratiti Red Portal, WhatsApp, sve naše kolege koje budu na terenu, tako da... Svi živi i neživi će to da ispratiti. Svi živi, neživi, imat ćemo prilike. Sjate, samo će da iskupljuju ljude sa strane ovako i da ih guraju u restore. Da, imat ćemo materijala i pričat ćemo o ovome, ja mislim, u danima. Pričat ćete, pa koliko se pričalo o Šabačkom vašoj, mislim i dalje se priča o Šabačkom. Evo, Vendi gostovala utorak u Amidžiju, opet se priča o Šabačkom vašoj, ono kad se završio. Tako da pričat će se. Ali taj utorak, Filipe, kad smo, apropo utorak, meni utorak prošli. Ne da je bio zanimljiv. Što? Maja, Stanija, Vendi, svađa. To za WhatsApp, za to? Za, ali bili su kod Ognjena. Aha, kod Ozrena. Da. I onda je to bilo vrlo zanimljivo. Da, mislim da svako... Bilo je učupalo. Bilo je tenzično. Pa te stiže Maja, pa da li će se pozdraviti, stiže Stanija, pa da li će se njih dve pozdraviti. Pa onda dolazi Vendi koja pre svađe kod Amidže priča lošo Maji, pa onda to ponavlja u studiju, pa onda Maja ne ostaje ravnodušna. Braća! To ko zavrzlamo oko pokojnog verenika. Ne zna se ko je s kim bio, ko pije, ko plaća. Ja sam njemu objašnjavala to. Znam da je to bio tvoj tekst. Matur, ja sam... To je bio moj tekst. To je moj tekst bio. Veruj mi da je meni prvo... Ajde, ja sam ti onda ispred ruku. Znači, gledala. Čemu se tu radi? Ti imaš ovako jednu osobu koja ima tri identiteta. Za sad poznata tri. Znači, imaš Davida Tošića, izvesnog, koji je pisao Milen. Ali taj David Tošić je u stvari Vuk, koji ima dete s Milicom Davović. A suma sumarum, to je zapravo taj Ljubomir, Ljuboslav Ljubomir, koji je bio sa bivšom devojkom Andre Atijas. A znaš koliko je meni trebalo da to sažućem? Čekaj, brate, samo reci. Da li... Ti ne pričam. Da li ga je Milena videla uživo? E da. Ona kaže da nije. Kako je verenik bio, nije ga videla uživo? Pa ne znam, moraš nju pitati.
A je, jedno pitanje, je li živ čovek? Živ čovek. Kaže Ana da se čuje sa njim, pa nadam se da je... Ja muškara? Pa kažu da je Ljubomir se zove, Hadži Stević. Čekaj, šta si rekao sa devojkom, čijom je bio? Bivšom devojkom Andre Atijas. Muža Anabele. Muža Anabele. Znam, Andre, znači on je... Anabela što je bila sa Gagim Đuganijem. Da. Kako je Milena saznala da je umro? Njoj je javila ta izvesna njegova kuma. Mislim, ona kaže da i ta kuma možda upletena u tu prevaru, da uopšte nije... Sve neke kume, šta je više sa kumama? A čekaj, mislim... A znaš kako ti to... Evo ti. Mislim, danas ti se pokume za nedelju dana, razumeš? Ti i ja se družimo dva meseca, kumo, kumo i mi kume. Razumeš? Ne, mislim, nije to ništa... A da, danas moj brat, sutra su i vrat. Znači, čekaj, on je... Javila je kuma kumi da je vereni kum. Ne, moram ti ispraviti. Javila je kuma lažnoj kumi. Pošto se ispostavilo da je Kačovenda lažna kuma. Razumeš? Javila da ovaj poginu ovo... Daj nekog iz Južne Amerike. Zovite psihologa, bre, da komentariš ovo. Ovo je ozbiljna tema. Ma dajte samo scenariju od onog Južne Amerikancima. Režija polako može da spremi naslov kada se priča o Mileni Kačavendi, pošto se spominje verenik, da vidimo šta se tu novo saznalo. Ali bitno da je čovek živ, umro nije, znači. On je verio pa overio. A jedno pitanje sad. Pa jeste. A ona prisustvovala sahrani. Kaže da nije. Virete ona je prisustvovala. Kako onda znala da je čovek? Pa evo, to me on pitao sad malo pre, ne pratiš situaciju. Pa i dalje su mi povezan u glavi. Ta izvesna devojka, neka osoba ženskog pola, je javila Mileni da je čovek poginuo. Ali pa i sad, ona kaže da se to dešava neposredno nakon što se ona čula sa Grkom i kada je već provaljena okom. Koji sad Grk? Pa imaš jednog Grka čije slike čovek uzima. Grk maneken, neki lep, da skotku znam. Uzimu. Čekaj, ona se nije na video poziv s njim videla. Mislim kao... Ne, ne. I verila se, kao vereni su. A ja ne znam kako su, jedino ako su poslali stiker prstena, pa kao da, prsten, da, jedino tako, ja drugačije... Mislim, ako žena... Znači, bude li mi neko rekao da sam ja retardiran i debil i degeneracija ili šta već? Znači, brate. Znači, oni su se verili, ona ga nije videla ni na video pozivu. Kaže da ne. Kaže da čak nije ni glasovnu poruku poslao, ni jedno. Da ona ne zna ni njegov glas. Joj, okej, možemo da vidimo naslov ako je spreman. Ko može ako nije pravi? Okej, kao zivo živo. A da, to sam sad htela da te pitam, baš apropo naslova. Iščupala se iz kandži Mileninog verenika. Sneža priznala da se dopisivala sa pokojnikom Milice Dabović i da on i Grk nemaju veze sa vezom jer ga je videla. Milena otkrila da je jedna njegova žrtva jedva izvukla živu glavu. Znači imamo i Snežu u svemu ovome. Šta sad Sneža radi u ovoj čorbi? Bog zna šta Sneža radi u ovoj čorbi. A nešto mene buni? Nešto mene buni sad ovde. Sad mene buni ovaj deo. Kaže, dopisivala se sa pokojnikom Milice Dabović i da on i Grk nemaju veze sa vezom jer ga je videla. Koga je videla? Znači, ona je videla tog pokojnika... Ili Grka. Ili Grka. Ali svi da ga... Mislim, znaš šta? Znaš, danas ti je to, mislim, 21. vek era društvenih mreža, ja sam mogu uzeti napravim nalog, uzmem Filipove slike i ja sam Luka, razumeš? I predstavim se kao Luka koji je s Filipovim slikama. I sad, svako može iza svakog profila sad nešto, sad do osobe je samo koliko ćeš ti da, da kažem, da padneš na nečiju priču, da padneš na nešto što ti neko servira, razumeš? Mene buni samo onaj deo kad je rekla da je on dolazio, da je on video Milenu u Hiltonu i da je dolazio do njenog salona, Mileninog salona, da traži Milenin broj, ali da valjda te radnice nisu dale broj. Me sad zanima, ako ima kamere, mislim, taj salon. Da, mogu gledati. Ako ne skine kamere da vidi ko je čovek koji je tražio broj telefona. Što, mislim, nerealno mi je da... Čekaj, zna Milica Dabović kako izgledao? Ona zna. Ima dete. Pa Milica Dabović ima dete s njim. Što ne da sliku onda? Možda su, mislim, možda glupo, kao možda je poslala stiker deteta pa je nastao Stefan. Čekaj, brate. Sad, ušta više da... Zašto Milica ne da sliku? Dobra, ajde, zovemo Milicu pa da saznamo. Mislim, a što bi dao sliku?
Pa da se razjasnio! Misliš da Milicu stvarno zanima? Da se razjašnjava. Treba snijem neki humanitarni tur. Jer Milica, ako se dobro sećam... Ali to je onaj čovjek koji nju maltretira, je li tako? Ja mislim da ne. Ne smem da ti... Ja mislim da ne da je u pitanju neki sportista. Neki sportista. Ali ona više sa tim čovekom s kojim ima dete nije. Ne, pa ako se sećam... I ona je nac i naci je predstavljen kao Vuk Roten. Taj pokojni vernik povampireni. I onda nakon nekog vremena... Kada su paparaci pokušali da ih fotkaju zajedno i ova Milica ga je stvarno krila, ona je za medije dala izjavu da on nije taj, nego da je Ljubomir... Gospodin. A što je? Da se Stefanov otac zove Ljubomir. A što je on dobio od toga što je ovo uložio kada se verili? Kako ja to mogu znaš što je dobio? Pa mislim, ne znam. Ali očigledno da je pokušavao ako smiješa priča. Znaš šta, oni misle, oni su negde, Milena je negde stava da je to, da je ona montirana, da je nameštena od strane, kako ona kaže, ja sam ga ja da tvrdim, od strane Ane i Ane Ćurčić i cele njene kompanije, lavica tih fanova, šta li su. Zato što taj čovjek joj je u porukama, dok su se dopisivali, pošto se čuli nisu, rekao nešto o njenom životu što ne zna niko osim Ane i njenih bliskih tih prijateljica. To je vezano za to da je zatekla svog oca mrtvog. To je rekla kod Darka u nedelju. Tako da ona sumnja da ona montirana od strane njega jer on to ne može da zna ukoliko mu neko nije rekao. Ali meni je sad fascinantno u cijeloj ovoj priči Milena je, vidimo kakva je žena. Žena preinteligentna. Kako ona nije kopala dublje. Namazana je, brate, ono, gradska glava, razumeš? Nemoguće mi je, kao, čujem se sa likom, ne znam mu ime, ne znam mu prezime, ne znam kako izgleda, nikad mi nije poslao glasovnu, nikad se nismo videli na video callu i kao, ja sam verena, javljaju mi da je on umro i kao umro. Znaš šta, kako to? Pa, obično, znaš kako kažu ovi koji se bave crnom hronikom i taj da kažu lopov obično padne na sitnicu, ne padne na krupnu, tako da... Vidjet ćemo, brate. Dobro. Sve je to zamršeno. Tek je to, nije mjesec dana prošlo. Baš. Šta će biti u maju? Ja sad čekam da se javi nova, da se javi... Pa evo, javila se. Ali ona sad ona kaže da ona nema veze sa Grkom, da je ona čoveka videla. Znači, Sneža ga je videla, to izvesno. Ne, ja sad čekam da se javi neko van elite i da kaže... Bog zna koliko je. Bilo bi najčešće. Pa evo, javile su se, mislim, mi smo pustili prepiske bivše devojke Andreja Tijasa, koja je se dopisivala sa Bog zna kim i koja je rekla da poznaje tog Davida, koji nije zapravo David, nego Ljubomir Hadžistević. Pa gde je taj Ljubomir Hadžistević? Bog ne može da ga naći. Pokušavali smo, stvarno smo pokušavali mi da nađemo, da ga pozovemo čoveka i kažemo čekaj, ajde da čujemo tebe. Naša, čujemo dve strane priče, da sutra damo kolegama, neka ga ugosti neko, da neko vidi čoveka fizički, da se nešto desi. Bilo bi najče kad bi taj Steva, Hadžistević, došao u elitu. U elitu za novu godinu. Da iskoči kao čorba u Zadruzi 5 iz kutije. Ili kod Deda Mraz da se preruši. I jao, dok se mi malo priberemo ovde, pošto stvarno je jako kompleksno i zamršeno, možemo... Treba si taj šek da ostaviš za posle. Treba si taj šek za posle, ostaviš malo šek. Neka vam to. Ajmo mi na sledeći. Češ ti ili ćeš ja? Faca mu je slična selu u kome su bitne samo pite. Bred, pite. Đedović zgrožen staninim pokušajem da ponizi Aneli, matora ostala drvlje i kamenje po starlete. Glupača je došla da priča njegove priče. Evo, veliki šok je pre svega bio kada je Stanija ušla da se suoči s Aneli. Mislim da su to svi onako ispratili. Evo, ja ću ti kažem, nisam radio sam to veče bio negde privatno na proslavi. Kad sam se vratio s proslave, bilo je... Vidio sam samo notifikaciju uskoro na Pinku, suočavanje. I sad sam se ono uredno istuširao, lego u krevet i stavio ako telefon nije pratio. A da li ste očekivali da to suočavanje prošlo je baš mirno onako? S obzirom da je Aneli pričala kako je Stanija uništila porodicu, kako je plakala, nijednog trenutka je nije napala.
Stanija nije napala Aneli da kaže došla si na konto mog imena u elitu, nekako prošla sve mirno. Znaš šta, negde se to očekivalo. Stanija je neko ko nije kroz reality, mislim, ona je pobedila na Farmi, plus toga je bila u Zadruzi 2, 5, 7. Nije neko ko je taj tip ličnosti, nije neko ko će da sad, šta god da se dešava, ona će da gleda da to ide bar kulturno, znaš, da se bar, ako ćemo se suočimo, da se suočimo i da lepo pričamo. Ona je prišla i lepo pričala. Ono što je mnoge mene prvo iznenadilo jeste Aneli. Mene je Aneli iznenadila da je prvo što je sedala mirno i nekako, a drugo što je bila mnogo rečitija, mnogo nekako i pitanja je postavljala i ona kad ustane za crnim stolom, to ne može da se skrpi početak i kraj koje što, jer se zbuni i oni joj upadaju svi, mislim, ti znaš kako je to. A sad je bila ono smirena i kao ajde da pričamo i jednu drugu su nadopunjavale sa tim nekim informacijama. Ono što je, ono što nije otkrila, a što je mnoge ono, mnoge prvo zaintrigiralo, jeste to da je se ona očistila kada se vraćala iz te Antalije, da je ona imala valjda taj pobačaj. Mislim, pobačaj da je abortus. Ko? Aneli. A da sad, pazi ti sad ovo, Staniji, koliko sam ja razumio ti mi ispravi, Staniji su Asminovi rekli da im se ona žalila, Aneli, da im se žalila da nisu imali redovne intimne odnose. Šta dalje? Zamisli da se tvoj dečko žali tvoje mami da vi nemate, mislim... Brate, meni djevojka... A opet, ako je već imala taj pobačaj, to je ono što je Aneli pričala kod Darka, da je uhvatila Staniju u kontradiktornosti. Jer Stanija je došla i izrekla ono što je njoj Asmin pričao, a nije čula opet njenu stranu, pa je sela normalno da porazgovara, čuje opet Aneli. Sela vi. Sela vi. Čekaj, brate, ja recim realno, i ti. Da li vi mislite da je Stanija djevojka koja je po meni izuzetno namazana i premazana, mogla da padne na tu priču? Ajde, samo iskreno recite. Da li je neko mogao nju da izlera, da ona ne može da provali da li neko ima dete i ženu? To je ono što je ona rekla. Ona je rekla, Aneli, ja sam znala da ti postojiš, ali kao figura s kojom on ima dete i kojoj on daje pare mesečno, koliko je rekla, 4-5 hiljada evra. To je neka priča koju, mislim, generalno posle razvoda imaš i u normalnom svetu. Znaš, razvedu se ljudi, pa ima novu devojku, ima bivšu ženu s kojom imam dete i to je to. A njega Aneli zvala dok je on bio sa Stanijom? On je nju zvao. On je nju zvao, ona kaže da on je... Pa i prepiske smo mi puštali, znaš koliko... Te su pričali pred Stanijom? Ne, nego se on joj javlja u trenucima kada je znao, na primjer, da Stanija radi ujutru jogu ili ide na fitness i uveče oko 11 kada Stanija ode da spa. Da, to je kada je lupam, dajem ti primjer, pošto su u Majamiju, znači to je kao kod nas 5 ujutru, tad Stanija ode da spa, ode radi jogu, on se tad javi jer vidi Aneli da pusti sliku iz nekog kluba, pa onda on njoj, s kim si bila, šta si radila, ko je, s kim, šta je. A meni nije sad logično, ako si ti ostavio već Aneli zbog Stanije, zašto njoj šalješ poruku opet s druge strane s kim si bila? Šta te briga s kim je bila? Pusti ženu da živi, imaš Staniju. Jel on ostavio Aneli pa se smuo sa Stanijom ili je samo kao odlepršao pa se... Odlepršao, bolje rečeno. Pa, znači nije rekao da... On je po Aneline priči uzeo te neke pare i otišao za Miami. Čekaj, čije pare? Pa svoje firmine, valjda, kaže ona da ima to, da je iz firme skinuto ne znam koja svota novca i da je on tu svotu novca. Jer u razgovoru Stanija i Aneli, Stanija i Aneli su se poklopile oko cifre novca koja je potrošena u Miami. Sećaš se kad je rekla, Aneli, kako ti znaš u kojoj cifri ja pričam? Znači, točno se zna koju cifru je on poneo novca u Miami u tom momentu i tamo potrošio. A jedno pitanje je glavu. Zašto je došla sa vereničkim prstenom? To je mnoge zbunilo.
To je mnogo zbunilo prvo zato što ti i ja smo čini mi se čak i bili u Amidžiju kada je ona prvi put došla. Tada je rekla da je opet stavila. Tada se tresla žena ispred nas bez prstena. A onda i ono što je nas po drugom dolasku posle nekih, nije prošlo ni mjesec dana. Pa tako, mjesec dana. I svih priča koje su se iznosile o medijima, što je ona radila ovo, ono, ovo, on se odriče sad, evo, nje i deteta i čega već. Ona je došla s prstenom i prvo pitanje nas, novinara koje je bilo, je kao vratila si verovnički prsten. I ona je rekla da je vratila si. Skinula je. Pa skinula je prsten kad je dolazila, kad ga ostavila. Čekaj, ona se i ona se verila. Da, on je nju verio. Pa, sad ću da te slažem, a mesec, dva. Posle mjesec dana se je... Daj, Stani je objavila sliku prstena koju je Aneli vidjela. To je ona slika koja je Aneli zaparala oko, ona ilegalna ljubav. Stani je okačila sliku, drže se ovako za ruke. Ljubav u duboko ilegali. Tako je, tako nešto. I tad se saznalo da se Stanija verila da se vidio prsten. I onda je krenula hajka. Stanija ga je u suštini krila, kako ona kaže, zbog vere. Jer je on druge vere, to njeni roditelji ne bi prihvatili. Da je bilo krije dok ne... Čekaj, ako je Stanija znala da on se raščistio sa ženom, je li ona žena ili mu je devojka? Ko? Anja. E pa to je sad... Za koga me pitaš? To je sad isto upitno. Su u braku? Pa upitno je. Aneli tvrdi da jesu, pošto je verski brak u pitanju, a on tvrdi da nisu. Što znači... Sad ću ja leti objasniti. Izvesni, sećate se tokom zadruge 5 i 6, pominjao konstantno Karamujić, Hadži, ne znam njegovo puno ime, izvinjavam se čoveku. On ih je navodno venčao, mi smo imali i snimak taj. Slika postoji. Tako je, postoji. Ono što je Aneli priča jeste da u toj veri, kad se venčavaš verski, ti nemaš na papiru dokaz. Što je opet s druge strane, Mensur je potvrdio kad je ustao i objasnio kao neko ko je pripadnik te vere, da je to tako. Da ti kad se venčavaš verski u tim džamijama, da nemaš ti potvrdu kao kod nas, kad dobiješ papir i ćao. E sad ja mislim da oni nisu bili kod matičara. Pa da zato nema, jer ti kod nas kad odeš kod matičara ti se upišeš u matičnu knjigu, mi smo se uzeli. Pa su bili kod matematičara? Pa kod matematičara, da, kod... Ja mogu čim da nema nijedan dokaz da su u braku. Pa ima jedino taj pred Bogom. A ona pak, to jest on pak tvrdi da je tad bilo, nećemo, ajde da ne zalazimo mnogo. Da je tad bilo iscenjenje đavola iz, pa sećaš se da tokom sada... Ja čekam da dođem kući i gledam, brate, anime, kunem ti se, brate. Bar ja znam da je izmišljeno sve, dobro i... Ko mi kaže da Elita nije zabavna, mislim, laže me, znaš. Da, apsolutno. Da je to bilo isceljenje, da nije isceljenje đavola, nije istrivanje đavola, tako neki obred, mogu da ga nazovem obred. Čekaj, ko se bavi tim isterivanjem? Karamujić. A Karamujić? Oni kažu da se Karamujić bavi isterivanjem. Baš tim prezimenom se bavi isterivanjem. Ajde ti dok se skapiraš sa Karamujićima, da predahnemo svi i da idemo na reklame. Daj ribicama da jedu, samo. Da, imaš dva onda presovana, da, puža. Ajde, slobno ti. Mogu. Ajde, u emisicama. Smo se malo pribrali ko su Karamujići, ko je kome otac, ko je kome muž, ko je kome sin ili... Marija, jo soj tu padre, Marija. Jo soj tu padre, ili uopšte nismo. Ajmo mi malo s ovih tema da pređemo na druge. Šta ti treba sad? Ostani ovaj. Šejk. Ne, to si popio. Ajmo da vidimo sledeći naslov. Kaže, isplivali dokazi. Ovo je Karamujić? Nije Karamujić, ovo je Alibaba. Alibaba Asmin. Fotografija raskrinkala Asmina, sve se vidi i dan i godina. Napao Aneli na dan očeve sahrane, otkriveni šok detalj. A sve ovo izašlo je da je on bio nasilan prema Aneli. To se vidi na slici.
Mislim, ne znam da li je u ovom momentu moguće da se spusti, evo. Vidi se, mislim, da je žena ima masnicu na oku. Razumeš, tako da... I to kako kažu, evo, ti treba da pročitaš ovo ispod? Ja ne vidim ispod. Evo, svijet Janela je ispričala kada su išli da sahrani jednog oca da je udario. Ovo je točno 3 dana poslije, imate datum, smradu, nismo znali šta si joj sve radio. Mamuti, mljet ćemo te dok ne padneš i klekneš pa moliš za oprost Noru, Aneli i cijelu njenu porodicu. Da, tamo je ono strašno. Mislim, naš, možemo mi da prije, sad svako može da ustane i, mislim, prvo javno reči imate žinu. Znaš, kad ustane, kad kažem ti si bio nasilnik, imate žinu. Ali ako neko to pokrije dokazom, to jest fotografijom, to je kraj. Pritom, iznad ove slike, mi smo, u našoj vesti smo pustili baš sliku da se vidi iznad i datum, tačno piše datum. I prema informacijama znamo da je tačno ovo što su napisali 3 dana posle on to uradio, a 3 dana pre je bila sahrana valjda njenog oca. I tako ja sve da. Sad i ovo. Ali ono što je mnogima zaparalo oči dok čitaju, a uši dok slušaju, je ovaj deo, ovo ćemo te dok ne padneš i klekneš pa moliš za oprost Noru, Aneli i celu njenu porodicu. Za šta da moli za oprost? Znaš, Aneli jedno priča unutra, neće da se pomiri s njim, nema ništa od toga, a opet s druge strane ovo govori suprotno. Onda zato mnogi ispadaju unutra kontradiktorni. Zato je, naš, jedno radi unutra, a onda ovaj drugi s druge strane napolju vodi svoj sopstveni reality i ono, roka po svima, ide mediji, seti, evo, bukvalno paralela sa Kačavendom. Kačavenda prošle godine, sećam se, samo što iz frižidera iskočila nekome, nije. Da. Te po Dejanu, te po Ermini, svađala se s kim je stigla zbog Ane, a Ana unutra uđe i skidamo temperaturu. A ova napolju, on je vuko ovako, tukao je, sve pisma, izašla ludnica, ono unutra odiskinemo temperaturu. E, zbog toga oni unutra ispadaju kontradiktorni. Baš zbog ovakvih nekih sitnica se desi tako nešto. Zato niko ni ne veruje, ono iskreno. Pa dešava se da im ne veruju baš zbog toga. A meni su jasne te žene, brate, mislim, stvarno, gledaj, ne mogu da se stavim u poziciju žene koja je pretrpjela nasilje, ali meni je nerealno da žena u 21. veku ne može da ode, brate. Od tog muškarca. Mnogo tu imaš. Mislim, nisam neko ko je stručan za... Može da ode ko ima porodicu, prijatelja, nešto. Sve to meni jasno, ali nisam neko ko je stručan da se petlja mnogo u to. Ali ono što mogu da kažem je da imaš ti raznih situacija da žene zbog dece neće da odu, naprimjer. Neću zbog deteta da ima i majku i oca, da ima sve, da bude skladno i te žene. One ne idu iz toga... Ne može da bude skladno, maturija koja... Znam, ali hoću ti objasniti da ja mislim lično da... Da bi kao predstavila, to nije loša namera. One ne radi ništa to izgledati. Dobru nameru imaju da zbog tog deteta, na primjer, taj. Da, ali opazi, ovo su opipljive teme. Ali su baš opipljive teme. Možda neko nekom i preti, imaš ti tu svega. Ja prva smatram da ovo što si ti rekao, ali nećemo... Ma i ja sam smatram da treba bre, glavno bez obzira kofere, dete i bre dalje. Pa na kraju krajeva na ulicu, sama bori se za dete. Ne treba, ja to naravno ne podržavam nasilje. Da ustaneš i da odeš. Ali kad pričamo o razlozima, ima ih mnogo. Da, da. I svaka porodica ima svoju stranu priče, tako da ne trebamo mi ovo komentarisati, ali ćemo komentarisati sljedeći naslov. Ona se sprdala sa tobom. Matora optužila Slađanu da je majin poltron, pa je pozvala da prizna u kakvom je odnosu sa Marinkovićevom. Evo ovako, došlo je do nekih čarki. Dobro znamo da su Poršelina i Maja bile letos na... Poršelina. Da, Poršelina, Blinda i ostalo. Sačuvaj, brat. Slađana Lazić, Blinda, Poršelina, Kvadolina. A, Kvadolina sam zaboravila. Znamo da su bile u Budvi. E sad, isplivava taj veš iz Budve. Isplivava sve, boga. Znaš šta, počinje ono, šta se desi u Budvi, ostaje u Budvi. Ne ostaje. Ne ostaje. Ne može.
Znaš šta, i oni se nekad izlame. Znaš, u žaru besa i toga da nekoga uvrediš zato što je on tebe. E sad ću ja tebi da kažem ono što znam i onda krene, veš, ceo, pa onda mi, naravno, mi krećemo, zovi ovog, zovi onog, aj ti malo, ajdi. I tu sve izlazi polako. Matora je prvo, Matora se vratila posle određene pauze zbog zdravstvenog stanja, nije bila tu. I negde je Anita prenela sve što je, sve ko je napadao, ko je šta radio, ko je... I Matora naravno neće da to dozvoli i desi se onda ovo, kao i svađa s predsednikom i sa svim živima. Da. Činjenica je da su mnogi u Zadruzi 6 misli da je Slađa Majin Poltron. Mislim, prvo Slađana Lazić, ono što je rekla u studiju, kada je ulazila u Zadrugu 6, rekla je ja ulazim da budem gola i divlja. I ja sam veliki fan Stanija Dobrovića. I ja bih voljela da budem kao Stanija Dobrović. I onda je prvo bila Užička. Sjetimo se, bila je Užička Stanija. Prvo su se zvali Užička Stanija. A onda se toga odrekla naprasno. I Maja je bila najbolja drugarica. Odrekla se titule. Odrekla se titule. Titule Užičke Stanije. I onda je bila Maja drugarica kroz ceo reality, pa opet i ta budla bile zajedno. A kako komentarišeš to što kažu da Maja nju uopšte nikad ništa nije doživljavala, nego je tako bila usputna stanica? Misliš, sa Majine strane? Sa Majine strane. Ja mislim da generalno Maja kao ličnost, ono što je ona pokazala u realitiju, je da je ona stvarno dobar čovjek i da nije neko koji ima iskvarenu dušu, nije isfolirana. Njoj je ono što, ona kako se osjeća, ona tako i radi. Znaš, ona nikada nije krila emocije prema ovom, onom. Ustane i kaže, da, zaljubljena sam i ćao, doviđenja, nisam. Ona prva koja stane i kaže, ja nisam svetica. Razumeš? Da. I onda mislim da je negde s Majine strane to bilo iskreno, da nisu one sad neke, wow, velike prijateljice, da je to, mislim, prijateljima težinu kao pojam. Ali Slađa više predstavlja to kao veliko prijateljstvo? Pa, predstavlja možda zbog neke svoje neke lične potrebe, možda zato što je se divi. Jer opet ti kažem, ona je ušla kao neko koja je dobio epitet Užičke Stanije, jer je sama rekla da je idol Stanija i da je ona Stanija prati godinama i da... Tako da možda je sad idol Maja. Ali evo, priča se o tome da ako Stanija uđe, ona se posvađala upravo s Aneli. Da. Da li je to možda neko čišćenje puta? Ona se posvađala s Aneli samo zato što je rekla da je Stanija došla, nešto je prokomentarisala da je ispadne da je stala na Stanijinu stranu. Tako da ako Stanija uđe u elitu, prvo tu će da bude loma. Ali baš loma, jer mislim da Aneli i reakcija Anelina nakon razgovora, kad je najsvežije, je bilo ono, znaš, nije mi ona kriva, ali nije sve jedno što je videla, nije sve jedno što je tu, što je bila tu na tih, koliko, 15-20 minuta, pola sata. A te kad bi videla Asmina, to bi tek bilo... Gorelo bi. Gorelo bi Balkan. Užička Stanija. Ne mogu se oporaviti još od ovog Blinda pršlina tebe, ja ne mogu da postoji to uopšte. Blinda je zato što je ona blindirana. Nju ne dotiču tuđi loši komentari, razumeš. Pršelina je zato što, jel, Porsche, vozi Porsche. Ili voli da vozi Porsche, ko će li ga znati. A Kvadolina je dobila tokom leta kad se sa bebicom slikala na Kvadu. Kad je bebica vozao Kvadom po Zlatiboru i Užicu. Sad kad smo razgraničili narinke... A ja kažem na beneficirani radni staž. Upravo si. Ajde da vidimo šta nama kaže sledeći naslov. Ajde, Filipe, priberi se. Izvoli. Predsednik i Matora u klinču. Anita besna jer prvi put čuje da je ružna. Matora raskrinkala da je Vanjina sestra varala muža s njom. Pa Nikola skoče u odbranu Poršelininom. Čekaj bre, koliko je ovo ljudi u ovoj najavi. Znači, predsednik Matora, Anita, Vanja, ko je Vanja, ko je Nikola i osam ljudi spomenuli. Nikola ti je predsednik, Nikola Jovanović je predsednik. Taj mi je onako gotivo zato što nije normalan. Čekaj, ko je Vanja uopšte? Vanja Živić. Vanja je učesnica elite. Učesnica elite. Ja mislim od Šana. Nastupala je sa Teodorom. Na Elitoviziji. Bila onako baš specifično obučena, da se ne izrazim gola. Dobro, znači Matora... Gola i divlja. Ja sam gleda je Vanja varala muža. Poršelina. Kao tumačenje... Čekaj, Matora je bila sa mužem
od Vanjine sestre. Ajde, ajde propusti Nikoli. Kad? Nikola, objasni. A koga pite kad su oni bili, ali je, kako kaže da je bila, bila. A, matura, ali matura je, mislim, neko ko kad ustane da kaže, ona, mislim, priča ono što se desilo. Ne, ona nije da slaže da bi sad ona sad branila, ali nije tu da laže, ne. Ona je, to je ono što sam objašnjavao, mnogo srčana i u tom branjenju ona iznosi to, to sve samo da bi odbranila na neki način. Jer ona niti često zamera, mislim, sedao sam ovde nedavno kad smo pričali o njihovim bračnim razmiricama. Ta priča sa Zolom i to teranje Inata iz prethodne sezone. I ona njoj to stalno zamera i zna da ako neko već hoće da se posveđa sa Matorom, neće ići direktno na Matoru, nego će poniti. Tako. Jer zna da to nju boli i onda ova ustane i haos. I onda se desi ovo. Varala Vanjina sestra, varala mužu s njom. Razumiš? Čekaj, brate, a Matora saznala ono za Anitu što se zapisivala? Kako da saznam? Znači, to još nisu im rekli unutra. Ne. To je informacija iz spoljnog sveta, nema tu... Ne znam, možda će novinari da pitaju. Pa, čekamo petak. Mislim, to... A, to je sad. Više neće braniti Matora, a čekaj, ovaj predsednik je, vrate, nije normalno. Onako e, predsednik je dosta interesantna ličnost. Nije on gotiva. A dosta, pomalo me i podsjeća malo na tebe. Drugačiji je nekako. Da. Dobro, on je malo više onako... Ne podsjeća... Ja ne volim to, ali... Ne mislim fizički me podsjeća na tebe, mislim na to nekoj energetski, kao da je tip... Ta... A malo on se malo hvari, ne znam li to nastup je, takav... Pa moguće da hoće da upadne u oko, moguće. Čak i juče tokom podele budžeta, nakon toga, on je ustao da komentariše podelu budžeta, on tačno zna da dve, tri rečenice izgovori da potpuno skoče svi na njega. Da. I da onda okrene priču u svoju korist, razumeš? Tako da... može se... slično s tim. Ćemo dalje? Ajde. Ajmo dalje. Ajmo sad malo ljubavne teme. Da. Spreman sam da je oženim. Terza priznao da je opčinjen Milicom. Lakić se setio početaka sa svojom ženom, pa ju poredio sa Veličkovićevom. Moja coka je imala istu boju haljine kada? Evo ako ovo je... Bojler. Crvena haljina je u pitanju. Aha. Aha. Crvena haljina je u pitanju. Inače, njihova veza je... Pa mogu slobodno da iskoristim reč turbulentna. Pa ja mogu i čak i da je uporadim sa mnogima prethodnim. Na primjer, Mensur i Milica su meni slični počeci kao, kao i Bože, Milica i Terza. Ali ono što se videlo, mislim, to ne može niko da ospori je da je Bore zaljubljen dušio. Da, stvarno se vidi da je dečko. Naš, Boru smo upoznali u Zadruzi 6 kao nekoga ko vole da švrlja, da to sa strane, to kombinacije, to može sve super, veza nikako. Pa sam rekao 4 godine, nije imao devojku. I onda ustane i u sred teme počne da plače od te mere da on ne može da priča, on jeca, on ne, to je, ja sam ga prvi put vidio takvog. I onda stvarno vidiš da se zaljubio u nju, a opet iz druge strane tu se šuška po kući da je možda čak Milica u drugom stanju. Jer je ne, ja sam to čuo kad sam radio, čuo sam kroz taj razgovor pa sam to posebno izdvojio. Sjećam se da je ona rekla, čoveče, jel si lud, kasni mi, ne znam šta ću, pa... I onda opet i on, malo sad, znaš, odgovornost je to, da, nije to mala stvar. Da, nisu dugo zajedno. Ali, on je isto tako rekao da bi on, ako bi se već to desilo, da bi on volio da to baš bude Milica. Znaš, a opet, s druge strane, neki su komentara kako to, evo, kao i za sve ove verene, velike kumove, prijatelje, no, kako to tako brzo, znaš. Ali unutra je to totalno druga hemisfera, totalno drugo. Znaš, unutra njima jedan dan, oni sami pričaju, njima jedan nedelju dana traje ko 3 meseca. Ma, brate, ti se unutra istripuješ, brate, brda stvari, to ne može da... Znaš, teško, ne može da objasniš nije ti to nekome. Ne može. A da ne dođe sad do onog, vidimo da je jedan zaljubljeni, uvek je taj jedan zaljubljeni, ali se okrene posle priča kao sa Matorom i Anitom. Anita je bila ta koja je bila zaljubljena. Jurila, u 6 meseci jurila za njom. E, sad je Anita onako spokojna, a Matora je više krenula da bude Matora. Ovde je Terza taj koji je zaljubljeni. A šta kad krene možda ona njega posle da... Ma na šta, tu će se dešavati i tu kad krene se ko je s kim bio, ko je šta radio. Pa evo,
Izvinjam se, priča je iz karantina. To tek kad krenu. To tek kad krenu, pazi, ja sam bio u tom karantinu da ih radim. Ja tačno znam ko je s kim, ko šta radio. Samo neke bre seksualne radnje, evo te Karamujić, Karamke. Koga je ko čeku u gaćama u sobi? Ko samo je nešto, vrate, ko je koga? Imaju svi putera na glavi, da vam kažem. Svi? Niko nije? Pa ne svi, već velika većina, da. Dobro, ali ajde da verujemo, ja volim da verujem u ljubav. Ne, kažem za njih dvoje. Ne, generalno. Njih dvoje mi deluje kao stvarno nekako poluzdravo, u smislu zbog tih svađa i svega toga, ali mogu da ih uporedim kao Milicu i Mensur. Slično mi je negde početak. Čak su i negde, možda su Mensur i Milica malo ranije počeli tu vezu, oni su počeli možda posle nedelju dana od ulaska. Ali, ovo dvoje malo kasnije, ali mi je sličan, sličnog su mi temperamenta, Terza i Mensur i Milica i Milica. Čak ja četi Milica i Milica. Ništa, ostaje da vidimo šta će se tu dešavati, prvo da vidimo dalje žena u drugom stanju, a mi možemo na sledeći nastav. E, imamo i dalje lepih vesti. Kaže, ista Ana Korać. David Dragović se pohvalio novom devojkom, objavio sliku sa njom, a sličnost sa bivšom je neverovatna. Ti družio s Davidom? Bio si s Davidom? Dobar sam ja s Davidom i sa Dejanom. Ne držimo se ono sad da se viđamo konstantno. Da, s to korektnim odnosima, da. Ali smo dobri i to, čujemo se šta treba da je... Pa mislim, ne znam da li David ovo prija ovo što mu stalno... Upoređuju sa mnom Korać, dečko nastaje dalje, ona devika nastila dalje, mislim to... Ovo, meni je drago da se skrasio, s jedne strane mi je drago. Pa i Dragović je njemu. Nisi se navikao, ja se navikao pa se trenis. Ne, ovo je meni zapravo prva emisija da gostujem kod njega, razumiješ? I onda mi je, privatno ga znam iz nekih priča, a... Drago Dragović. Mogu da zamisliš spoj nas dvoje? Pa vas dvoje da, zato što ti tiha, a on je neko... Prle. Da se vratimo na Davida Dragovića. Molit ću. Znaš, on sad kaže ne znam koliko mu prija. Ja moram pomenem, na primjer, isto tako Marka Markovića prati glas bivšeg dečka Stanije Dobrović. Da se ne lažemo. Tako i njega prati glas bivšeg dečka Ane Korać. Šta da ti kažem, Davide? Bori se da te ne prati više. Ako možemo i imamo sliku, da vidimo sliku, ako ne, evo je slika. Ista Ana Korać, isti potiljak, majke, iste farmerke. Dobro, ti si sad ironičan, ali kad neko pogleda na prvu, pomislio bi da je Ana Korać. Od pozadi, da. Ali sličnost još uvek, sličnost je u tekstu, tako da ne kuđu pa neko čitaju koja je sličnost, baš u pitanju. Ima karakteristika. Kako si to profesionalno odradio sam? Ja sam profesionalno. A znam. Ajmo dalje. Izvoli, Filipe. Brena uživa u Španiji za sve pare. Od prizora zastaje dah, a prije odmah ostavila komentar. Snaja među prvima reagovala. Ja ću samo da ti kažem da je Brena pevala na venčanju jednog gej para. Da. To je vest koja se proteže danima. Ja sam je negde pročitao i sad moram da budem malo neprofesionalan i da kažem da mi nisam ulazio u detalje, ali sam video, znam da je pevala. Ali ono što je negde ostalo upečatljivo što se tiče odnosa samog, ovo je konkretno, sada mi mediji gledaš da iskopaš, da vidiš u kakvom su stvarno odnosu i sve i onda kad vidiš ovako nešto, prvo kad vidiš onu scenu u areni, njih dve koje plaču jedna na drugoj, ti shvatiš da zapravo šta god da je u pitanju, njih dve se poštuju i vole. Ako ništa, bar zbog toga što je ona njoj, što je u braku sa Safirom. Šta dođe ona? Pa dobro, pišemo snaj, ali realno... Iako, Filip nije Brenin sin. Nije bre, meni je Svetlana majka. Ali dobro, Brenna izgleda baš sve... Imamo sliku sa odmora, čekaj. Ja, majko, jedna Svetlana. Aha, šta kažeš, vidi kakva gospođa ti ima. Vidi čak ti u Brenna. Da, dobro, uživam. Dobro bi ja ovako da uživam. Ja, vidio sam brata od Prijevićke neki klip, ja stvarno ne slušam tu muziku. Ne znam pesme, da ispadne sad nešto da pljujem, ali ne znam. Vidio sam ja sve. Kako se zove... Vidao sam da Prijović kada je probala kod Ozrena u emisiji
piju. Pivo i da je provarila ko je. Svako pivo. Da, zna, svako pivo. Ona kaže da je ona najviše voli pivo, da, to se zna. Kakav bogorodica, bre, svako je čast. Svako pivo zna. A tačno ne znam da si vidio, ona je uzela ovako zaječarsko i kao, čekaj, moram da probam prvo, ovo prvo Heineken, da razliku samo zamisli, da ona pravi, tačno osjeti razliku između Heineken i zaječarsko. Mislim, ja ne pijem, ali kao... Pogodila je Heineken, zaječarsko i jelen. Da. Čale pije jelen, kakva boginja, matori. Da, da. To bi votim, brate, majke. Eto. Poslušaj njenu muziku i počet ćeš još više. Nemoj to slušaj, majke, prijatno. Puštala sam. Prijatno, teško pričaš. Puštala sam. Čuti da ne čuj. A biće, biće posle, dam, dam, samo. Vidio sam ja juče kako je bilo uz dam, dam. Šta? U emisiji, ko su džuskali ovde svo četvoro uz dam, dam. Candy Panda, Savini i Sneža. Uskali. Ti mene ovde sabotiraš. Sabotaš? Sabotiram. Ajmo dalje. O, nepomirljive razlike. Ovo je razlog zbog kojeg je pukla saradnja između Desingerice i Pljugice. Meni privatno jako interesantna tema, jako interesantan spoj i pre svega jako interesantan hajp oko Desingerice. Prvo treba da imaš prvo mozga i inteligencije da ti zavrtiš priču oko sebe preko noći ovako. Sjetimo se, on je zavrtao priču ovako preko noći sa tri klipa da udara patikom ljude u glavu. Jako interesantna ličnost da negde se pozabaviš malo, da vidiš tako, kako, gde, šta on radi, kako on razmišlja. Jer on je, meni on deluje kao da on u totalno drugom nekom svetu. Totalno Jupiteru negde se prikačio i on nije odavde i on... A ovo mi je bilo šok, prvo kad sam saznao da to je Pljugica, misli kako mi je. Lule Pljugica. Da, on je otkrio to u nekom podcastu u kojem je gostovao da oni i dalje nastupaju zajedno, ali da do saradnje više neće doći. Sada ću ja nešto da ti kažem. Pa je sad moja informacija. Bio je koncert Noće Vojaži prijatelja. To je bilo u petak, Hangar Luke Beograd i došao je Pljugica sa devojkom. Posle nekih pola sata, sat... Ali ona ima nekog pokojnog verenika? Ne znam. Ne znam. Nakon sat vremena stiže Desingerica sa njegovom suprugom. Ne verujem, dobro. I sad mnogi mediji nisu sačekali Desingericu jer su otišli i počeo već koncert da bi se snimio početak koncerta. Znaju sve naše kolege kako to deluje, da biste vi, dragi gledaoci, to mogli da ispratite. Ja sam ostala i još nekoliko mojih kolega je ostalo. I dolazi Desingerica u tom momentu. Pritom, moram da kažem, kad sam gledala kakav je čovek, malo sam imala kao, ko zna šta će sada mi kaže, bajo moj, da li će da krene patikom na mene, ne znam kakav je čovek. Međutim, bio skroz cool. No, skroz. Skroz je cool, skroz je lagan, skroz je smešan. Isto ima ovaj moment ko ti da se ljubi s kamerom, da uzima kameru, da to ide u facu. On je normalan... To je taj stvarno. Ma on je normalan dečko, ja se sećam u Amidžu kad je gostova, ja sam bio tamo, tad je i Stanija gostova, to je ta emisija. Ja se sećam da sam ja radio s njim, on je totalno... To je totalno druga osoba, kad ti upališ kameru, on zna šta treba da radi. Kad je van kamere, on je totalno normalan čovek. Mislim, normalan, sad kažemo normalan zato što pred kamerom udara patikom novinara u glavu. Mislim, razumeš? Ali... Zna tačno šta treba da radi kad se upali kamera i to je to. To je isto kao, ja bi njega s Majom uporedio, to je Maja tačno zna kad se upali kamera. Maja tačno zna šta treba da radi, Maja tačno zna ko je, gde, kako i šta, s kim treba. Kad se ugasi kamera, Maja je to ono drugi tip. A imaš ko još isto tačno zna šta treba da radi kad se upale kamere? Gastas. Nisam imao prilike da ga poznam, moram da kažem. Meni je fascinantno kad je Gastas rekao, au, šta sam ja sad lupao? Nadam se da mi neće zameriti što sam otkrila. No, elem da se vratim na Desingericu, ja sam njega pitala zašto niste došli zajedno. Očekivala sam, doći će zajedno, staći ispred Vola i daće izjavu za sve naše kolege. Međutim, to se nije desilo, a posle smo imali prilike da ih vidimo zajedno na stejdžu, gde je on prokomentarisao kako je on skroz okej sa Pljugicom, ali da izgleda sa njegove strane postoji neki problem i otkrio, ako nije gledao WhatsApp, možete da ga pogledate, da će doći do razilaženja u smislu pravit će pesme samo za sebe. A isto da najavimo da večeras u Amidžiju isto dolazi i verovatno da otkrije neke nove, šokantne detalje. Ko dolazi? Desingerica. Opet? Ja sam
sam videla juče. Nadam se da je ostaje. Ja sam znao da će razići zato što je... Ne, meni je to dovoljno. Svu pažnju pokupio on. A misliš da je ovaj ljubomoran malo? Pa ne vjerujem da je ljubomoran sam. A to bi isto bilo kao kad bi Jala bio ljubomoran na Bubu ili obrnuto, razumeš? Nekako oni meni nisu... ja nisam bar to tako shvatio. Ja sam mislio da su oni izvođači za sebe. Ja prvi put kad je meni neko rekao da su oni duo, kao da su njih dvojica spoji koji prave zajedno pesme i da zajedno nastupaju. Na primjer, Bojaži i Nući nisu duo. Da. Mi ih nazivamo duo jer su nekako sve češće zajedno, jer su i privatno druže, privatno su dobri i sve ostalo. Ali meni u prvi mah Desingerica i Ljugica nisu delovali kao duo. Više mi je delovalo kao njih dvojica prave odvojeno pesme, pa kao ajmo, kad smo već jedna pesma i dobar hype, druga pesma dobar hype, pa i nastavimo još par komada i razilazimo se, idemo dalje svako svojim putem. Meni je tako delovalo. A oni su pevo sad pili duo, sad su opet solo. I sad ćemo vidjeti šta će se u stvari sve tu izdešavati, ali nakon reklama. Da, estradni ratovi. A čula si što je rekao Desingerica? Gotove reklame. Hajde. Hoćemo da zaključimo Desingericu i Pljugicu ili možemo da idemo dalje? Pa, ne znam šta želiš da zaključimo. Jesmo zaključili smo. Šta mislite što su se razišli? Ja mislim da je... To je jako, ono... To je kosko pitanje. Mislim da... Napašće me fanovi Desingerice i Pljugice. Pa neće, mislim, ja znam ih... Ne bi bili prvi ako bi... Privatno... Sa Desingerom sam, brate, bolji, mislim bolji, tetovirao mi tu neke, radi mi tu na glavi nešto. Najnormalnije smo pričali, dečko skroz normalno ovako, kad, znaš, vjerojatno, ja isto dobijem takav napad, ti gluposti, adrenalina, kad su upale kamere i kad snimam po gradu, kao da mi neko rok na adrenalinu vrat, kapiram da je njemu to. E sad, mislim da je on preuzeo cijelu priču na sebe i skrenuo pažnju samo na sebe. Mislim da je Pljugica ostao možda po strani zbog cijele te priče oko patike i svega toga, razumeš? I onda je upao možda u drugi plan. Dobro, nije ni Pljugica neko ko je vizualno neinteresantan. Da, ali ume podržava. Ja, mislim, to bi možda negde očekivao samo od tebe, razumeš? Da napraviš brkove ovde oko pupka i ovde isto ima brkove i na čelo brkove i... Znaš, nije ni on ko ne skreće... Nigde ga nije bilo, ako gledaš portale i klipove, intervjue, sve je bio Desingerica. Veruj mi da je to samo trenutni hype. Znam, ne kažem za to ništa, samo ti kažem. Možda je došao, znaš, do nekih, znaš, rasprava oko toga, bla, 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 razumeš, ko znaš... Neka sujeta, ne znam. Da, Desingerica je rekao posle da Pljugica nije pravio pesme, nije ništa radio. Da, kažu da je spavao dok je ovaj... Možda je sve to sad došlo, je to je skrenalo... Možda ovom njegov pre, ne mogu da kažem, što bi rekli Elidari, pre K, možda mu pre Kipelo, razumeš, i... Rekao, neću više, ne, s tobom spadaš dok ja radim. Znaš, možda je, ko zna šta se tu sve izrešavalo, to mi možemo samo da nagađamo, ali ja sam znao da će se razići. Baš si znao? Pa znao sam, zato što tako se nametnulo da je Desinger ispad vodeći, razumeš, u tom dvojicu i na nastupima isto svi oko Desingerice, ono samo patika, razumeš? A misliš da ne može kada je... Desingerica tetovirao bre na... Tetovirao je, ako se sećam, ispravite me na venčanju kod matere Janite. Je li tako bilo? Wow. Samo da potvrdim. Svašta se tu izdešavalo. Da. Kaži mi... Spojim. Pazi, već smo u Boga mi lepo zagazili i u drugi sat. Da li ima nešto novo na Pink RS-u da možemo da najavimo? Ima, kako ne. Ono što bi najsvežije, negdje što je najsvežije, mi se vezujemo negde za Elitu. Naravno, opet ti kažem, pratimo mi i svet politike, i crne hronike, i dešavanje u Srbiji, o ovom ratu i svemu. Ali negde, evo, na primjer, mi smo juče pustili vest, to je sinoć,
tako da je sveža. Vest o tim prepiskama tog Grka Manekena i Kačavende, gde imamo glasovnu poruku čak, gde se Kačavenda njima obraća na grčkom, gde ona vidi se da su, bili, da su se čuli i da je to sve išlo kako je ona rekla. Tako da je to negde. I naravno sve je vezano za Asmina Aneli Staniju, to pratimo ono, što se kaže, iz minuta u minut se prati ko šta kači, ko šta objavljuje, ko... Mi imamo još poslednji naslov za današnje gostovanje, pa ćemo morati, nažalost, da se pozdravimo sa našim dragim Nikolom. Kaže ovako, ovo je nova devojka Lazara Ristovskog. Glumac nakon razvoda potvrdio da je ponovo zaljubljen. Ja mislim ovo, ne, da sad će... Čuti. Hajde da vidimo samo sliku. Prokomentarisati, ja ćeš ostati suzdan. Pa ljubav. Ne znam da li čovjek ima... A? Pa nek se vole ljudi, šta je pa? Pa nek se vole, šta? Ajde. Ako njoj je lepo i njemu, misli, šta tu to, nijemo da... Šta mi da zalazimo u tuđi nije pri... Ajde. Naš, nije ucijenio, primorao... I on nju, njega... Pa nije, baš slika me baš nedalo je kao da on nju primora i ucijenio, razumeš? Mm. Tako da vole su ljudi nekaj... Ne, nego sam ja na prvi pogled pomislio... Ti si pomislio verovatno na priče o Sugar Daddy-ima i ostalo. Ne, nego da uve čerke nešto, ne znam da čovjek ima. Ne, pa ne bi mi dali vest čerkinu sliku sa Lazarom i napisali. Pa ne, kad sam vidio, nisam čitao naslov. Kad sam vidio samo sliku, rekao šta? Razumeš, ali dobro stvar. Kao, mnogo je mlađa, da, pa da. I dalje ne znamo koliko je tačno, piše nekoliko decenija. Da, nekoliko decenija, niku... Prosto je, i mi nekada kad pokušamo da saznamo informaciju, i ne možemo da je dobijemo, mi probamo od drugih medija da se, znaš, da počupamo, možda da uzmemo tu informaciju, međutim, nema niko od medija tačno, na primjer, 23 godine, razumiješ, nego nekoliko decenija. Verovatno to ljudi napisali nekoliko decenija jer se vidi da je starija nekoliko decenija, pa kao nekoliko decenija dok ne saznam. Debra, ona ima... Mrmožana Lazara. Šta ti kaže? Kaže. Ona ima... Max 40. 37-8. Max. Da. Do 40. Ja mislim da je mlađu. Ne. Do 40, možda znači da ima 30 i nešto. Da, ja mislim da 37. Nemo manje od 30% te bravo. Između 30 i 40. A on ne zna koliko ima. Pa s obzirom da je samo u braku bio mislim, godine, 40 i nešto godina. On ima. Onda ćemo da vidimo koliko ima. Google. On ima 7 banki. Ajde, baš da googlamo. Pa mislim da ima 70. Da, 71-2. Ima možda prebacio 70. 72 i 200 grama. A, 52. godište. Pa 71, eto. Šta sam ja rekao? 70? Si rekao, ja sam rekao 72 i 200 grama. Da. Ništa, to bi bilo to što se tiče današnjih naslova. Naravno, poslaćemo vas na Pinterest i na Redov portal, jer svašta isto imate da pročitate. Da li je vezano za politiku, sport, showbiz, elitu, gaming, što bi rekli, za svakog ko šta voli, pa neki izvoli. Od 7 do 107. Lepo sročila. Da. Ja te puštam da ti odeš, to jest da radiš ono što najbolje radiš i zakazat ćemo novo druženje, naravno, sa tobom kada te uhvatimo, a ti ćeš sad ovako javno obećati da će to biti vrlo brzo. Obećam da će biti vrlo brzo. I ništa, vidjet ćemo se verovatno na nekom terenu. A ti ovaj čovjek. Vrati nešto, vrati. Pa bio si kod kiropratike večera? Bio sam, ali još uvijek me... To moram sam da više terapija na sve. A mi ćemo otići da vidimo što je to Filip, Panda i Candy. Šta su oni to radili u Zaječaru? Tako da ako možemo da pripremimo taj prilog... Zrenjaninu, dete! Zrenjaninu! Izvinjavam se. Zrenjaninu. Pa bilo je na S. Što sam rekla? Što sam rekla u Zaječaru? Zaječaru mesto Zrenjanin. Pa to je isto, Zrenjaninsko pivo Zaječarsko. Srbija to je. Da, bitno da smo Srbi. Ako možemo taj prilog da vidimo... Enter! Dobro jutro, dobar dan, vredni radni pomalo pošteni narode, Balkana i dijaspore, dobrodošli u još jedno izdanje naše kultne standardne rubrike Sa lica mesta.
Nalazimo se u suncem okupanom prelepom gradu Zrenjaninu, gde smo se na ovom travnatom borilištu, na ovoj prelepoj, preskupoj, novoj travi, našli sa Predragom Luburićem, jednim od najtrofejnijih, najboljih, najpoznatijih i najpriznatijih igrača i futbalera grada Zrenjanina, ali tako i ove naše male, divne zemlje Srbije. Predraže, dobar dan, vi ste direktor ovog stadiona, jeli? Dobar dan, jeste, upravnik sam, mala ispravka. Nema veze, ali za sad sam zadovoljan. Za sad sam zadovoljan, dobro. Dobro i ovako. Predraže, mi smo ovde došli da vidimo šta vi radite, pošto smo svratili u Zrenjanin, da vidimo kako napreduju radovi na izgradnji ili ti na rekonstrukciji ovog predivnog stadiona. Mogu vam reći da ovo izgleda sve bolje i bolje, skoro, znači ja bi ovde zaigrao futbol, ali vi sad recite da li može ili ne može. 2019. je počela inače rekonstrukcija, napravljen je atletski deo. Dobro. Znači, atletska staza je urađena, urađeni su reflektori. E, onda nas je malo korona zakočila i posle je počela druga faza i sad je druga faza pri kraju. Znači, urađen je teren i tribine. Očekuje se treća faza gde će se završiti slačionice, gde će se završiti skok u dalje, tamo onaj drugi. Treba još jedan da ubacimo. Znači, bit će struja kompletna, ograde. Da ubacimo još jedan malo duži, da bi mogla da dođe ovaj Ivana, kako kamere, se zove. Da, Vuleta. E, Vuleta, da. Da, kamere, znači, bit će 50 kamera okolo. Znači, ima još, koliko sam upoznao, znači, otprilike za jednu godinu dana bi ovo trebalo da bude kompletno u funkciji. Za sad izgleda lepo, valjda će biti još lepše. Ja nikada nisam bio na boljoj travi nego danas, dragi moj Predraže. To vam moram priznati. Ova trava je specijalna, je li tako? Jeste, specijalna trava, ali je prirodna trava. Mi smo sad to dobili na korišćenje, na upravljanje i sad mi vodimo računa, ne damo nikome za sada da priđe, dok se ovo još ne prima, ovo je tek početak sami. Mislim, mi možemo komentarisati kako nam se čini trava ili ne, nama stvarno izgleda sjajno, ali bolje ćete vi prokomentarisati jer ste igrali na raznim terenima i prvo što ste i vi negde rekli da ovo nije ni približno onome na kojim ste terenima vi igrali tada u tom periodu. U mojoj karijeri ja nikad nisam igrao na ovakvom terenu. Igrao sam i na Zvezdinom terenu, igrao sam na Partizanom, na Obilićevom svoje vremeno tada, u to vreme, ali ja mislim da ovakva trava nije bila nikada. Ko zna gde bi bili ovi dometi naši, da smo igrali po ovoj travi možda. Da. Ko zna, možda bi bili razmaženi, možda i bolje bilo to tada. Nikad se ne zna, da. A trenutno kapacitet je, koliko ste rekli, 6.000? 6.000 i ajde kažemo 200. Znači, pošto će ovo biti UEFA 3 standard, znači treba nam negde oko 8.500 gledalaca, a vidite i sami da ovde ima mesta za još mnogo više stolica da se proširi. Znači, radi se sve po UEFA 3 standardu. To znači da će ovde moći da se odigra i neka zvanična utakmica ili reprezentacija, je li? Ili nekog tima koji se, ne znam, kvalifikuje za Ligu šampiona, Kupu UEFA, šta već to znate. Da, znači moći će mlađe kategorije verovatno da igraju i moći će možda znači reprezentacija ili klubovi iz okoline tu, moći će verovatno da igraju ono prvo, drugo kolo tih kvalifikacija. A inače, ovde je planirano, pošto mi imamo klub u trećem rangu, Radnički iz Zrenjanina, znači to je Srpska liga, grupa Vojvodina, plan je da oni pređu ovde i da preuzmu da li ime ili Proleter koji se ugasio 2005. godine. Kažite nam, Proleter je bio i ovaj stadion je bio poznat po jednom fascinantnom tunelu. Iz kog razloga? Šta je taj tunel? Odakle se prostirao? Dokle? Kako je to išlo? Pa, tunel je išao znači, ispod zapadne tribine i izlazio je tu kroz, ispod atletske staze stare na teren. Međutim, kad se pravila nova atletska staza, falila je jedna ta traka. Da bi bilo sve u standardima. Da bi bilo u standardima za atletiku i onda su oni nju namestili sa unutrašnje strane i to je išlo tačno preko tog poklopca ili tog otvora gde su igrači izlazili. I to je zatrpano sada. Sad su otvorili novi, znači imamo izlaz. Prolazit će se kroz tribinu. Na drugačiji način bit će onaj, kako se zove, pokretne. Pokretne stepenice. Nije stepenice, kao u tunelu one pokretne. Da se izvuče. Ko je još ovde, pored toga što se ovde igra futbol, igrao se futbol i igraće se, atletikom se ovde ljudi bave, šta još se ovde dešava, šta se radi? Malo pre smo u razgovoru spomenuli to bacanje diska i tako dalje. Mi imamo ovde dosta takmičara što se tiče atletike. Imamo atletski klub Proleter, imamo atletski klub Banat, imamo privatne školice,
atletike, čak ovde dolaze i koriste ove naše objekte i košarkaši, rukometaši, bokseri, čak i rekreativci. Dakle, Zrenjanin... Sve, znači, bit će baš ovaj, za sav narod, što se kaže ovde. Zrenjanin i ovaj stadion bit će jedno, kako da kažemo, sportsko uporište, jedan epicentar sporta ovde u gradu Zrenjaninu, gde će ljudi moći da dođu da se, evo, kao što čujete, i rekreiraju, i relaksiraju, i da prate sportske manifestacije i događaje, i naravno da treniraju sa nekim vrhunskim trenerima, sportistima, i da se bave onim čime oni vole i žele. Da li ćemo mi moći sada možda, pošto ovaj, ovde je poprilično... Poprilično je ova trava dobra i skupocena, čini mi se i lepa, ne bih da je nešto pokvarim. Da li ćemo moći da se odavde preselimo na neki pomoćni teren pa da šutnemo 5, 6, 7, 8 penala direktno u kameru? Pa moći ćemo. Znači možemo da pređemo sada na pomoćni teren, da nađemo loptu i to je to. Idemo direktno na pomoćni teren. Ostanite tu. Ćao, evo nas na pomoćnom terenu. Jasno vam je šta se ovde dešava, između ostalog i hitno pomoćnom terenu. A odavde preselit ćemo se u Kristalnu dvoranu. I dvoranu Zvonko Vujin, nekadašnji Madison. Ostanite tu. I sa fudbalskih terena jako brzo smo prešli na terene ne samo košarkaške, koliko vidim ovdje, momak, izvini, molim te. Evo, jedan momak igra tu košarku, treniraju, momci, svaka čas, super si, nego samo da završimo razgovor. Čemu služi sve ova sala, to odmah to uputimo ljude na samom početku i šta se zapravo ovdje sve igralo zadnjih godina od 2011. Osim bejsbola. Do danas. Da, pa igralo se, ovdje se igra košarka, rukomet, pre svega košarka, rukomet i... Igra se futsal liga, mali futbol. Igrala je i ženska košarkaška ekipa. Znači, svi ovi koji su u saveznom rangu, svi su ovde, ti loptaški sportovi, svi su ovde bili u hali. Jel može ovde da se igra odbojka? Naravno, igra se i odbojka. Dobro, ja sam sad malo preskočio. Znači, igra se i odbojka. Ja sam pokušao da setim sada nekih sportova. Loptaških sportova. Na ovom, kako zove, parketu. I među dve vatre. Karate možda. Pa organizuju se znači i turniri i u karateu i u rvanju, pošto nam je rvanja tu jedan od poznatijih sportova i u judovu. Znači ovde sve selekcije mlađe, seniorske, svi ovde dolaze znači na neka takmičenja na nivou što se tiče Republike. Treba reći da je Zrenjanin grad što se tiče olimpijskih medalja po glavi stanovnika najviše ima Zrenjanin što se Srbije tiče. Tako da i tekako je sportski grad. Ono što me zanima u ovom trenutku 2023. koji sport je nekako najbliži Zrenjaninu, gde su Zrenjaninci najbolji, da kažem? Pa sad trenutno je u Superligi je rukometni klub Proleter i naravno imamo Rvače i oni su znači ta Superliga. A ostali su znači da li su prva liga, druga liga, znači ali tu smo svi nekako malo gore, malo dole, ali Zrenjanin grad sportova, ja mislim da će to polako da dođe, pored ovakvih uslova, da će to doći sve na svoje mesto. Nadamo se tu i fudbalu brzo. Koje je poslednje takmičenje veliko koje je organizovano u ovoj sali? Pa sad ne mogu da se setim, ali bilo je recimo Rvanje sad ovde. Aha, Rvanje. Nedavno, da, neki turnir je bio u Rvanju. Ovo celo leto ništa nije bilo nešto specifično. A što se tiče sporta u Zrenjaninu, je li sve u ovom nekom krugu, pošto koliko vidimo sve je jako blizu i futbolski teren, košarkaški teren, kao što smo rekli, na kome se mogu igrati i razni drugi sportovi, je li sve to tu? Da, kad se završi gradski stadion, futbolski, atletski, znači tu pored pomoćnog terena, zaokružit će se jedna celina, imamo znači kristalnu dvoranu, imamo pored nje odmah, znači na nekih 20 metara, trenažnu salu, Zvonko Vujin i naravno imamo veliki park gde će sad ubrzo da bude i neka trim staza urađena i to je sve negde u centru grada, 10 minuta od centra grada, peške.
A spomenuli smo da je to i dosta dobro da su pojedine, kako se zove, ljudi iz inostranstva i ekipe dolazile upravo tu na svoje treninge. Tačno, tačno. Ovde je čak bilo održano i jedna grupa evropskog prvenstva, sad ne znam tačno da li 2019. koje godine je bilo, jedna grupa gde je bila naša reprezentacija bila je ovde. Redovno nam dolazi košarkaški klub Cluj, znači iz Rumunije, i stalno imaju neke međunarodne prijateljske utakmice. Znači svi koriste znači, ove naše objekte. I ovaj parket, što bi rekli. Je li ima još nešto bitno za ovu salu što bi vi dodali da smo mi možda propustili u samom razgovoru? Pa nema ništa, mislim. Dođite i gledajte, bitno je da ljudi... Naravno, da, ovo je sve lepo urađeno, uređeno sve. Znači, mi smo široke ruke, eto, nek kogod to će, kogod dođe, može da dođe, nek dođe ovde. Znači, bilo koja selekcija, da. Nikakav nije problem. Čuli ste, idemo i mi da probamo i ovaj teren. Možda ne sa trkom, možda na neki drugi način. Da hoblujemo. Nešto je upalo u oko, brate, možda neka glupost. Videli ste, poštovani gledalci, kako je izgledalo. Naš boravak u Zrenjaninu, ili što bi rekla Lana, u Zaječaru. Zrenjaninu, ja. Posetili smo. Ja sam ti. Fudbalski Kaproleter. Videli ste, stadion se renovira, sad ću biti malo ozbiljni. Ajmo i to da vidim. Stadion se renovira, hala, videli ste i hala sporta kako izgleda. Nećemo spominjati lige tu ko šta kako, pošto verujem da ljude koji se ne bave sportom to ne zanima. U hali sportova, sam naziv hala sportova govori o tome da milion sportova može tu da se igra. I igra se, igraće se, što bi rekao Panda. Videli ste i intervju koji su odradili Panda i Candy. Ako ste se pitali ko je trčao na početku okolo njih... Ne na početku, nego tokom. Tokom, evo gospodin ovde. Tokom intervjua, ja sam odradio te malo specijalne efekte. U Hollywoodu se to plaća. Ne bi uradio zagrevanje u stvari. To se u Hollywoodu plaća milionima dolara, ja sam to odradio za džabe. Zato što si dobar čovjek. Normalno. Tako da... Malo sam razbio monotoniju, znaš, ono zeleno, nebo plavo, znaš, malo dođe, tako da, čuli ste sve o čemu se radi, eto, mi smo posle toga, to je pre toga smo doručkovali, pokidali smo se od jaja i paradajza, posle smo, posle smo, to ćete vidjeti isto, tako, vidjeti ste neke anketice, da li građani Zrenjanina znaju, to jest ko su po njima najpoznatiji i najprikladniji predstavnici Zrenjanina. A sve to ćemo videti nakon reklama. Yeah. Videli ste reklame? Videli ste reklame, ali od nečega mora se živi, jel te? A ono što ćete sada upravo vidjeti je anketa koju smo odradili u Zrenjaninu. Malo pa sam rekao čemu se radi, tako da nadam se da ćete biti zadovoljni ovim odgovorima, pošto mi nismo... Pušti. Samo pušti. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer svima, vredni, radni i pomalo pošteni narode Balkana i dijaspore. Dobrodošli u grad Zrenjanin. Ovde smo došli, tragom i putem dobre priče, da se nađemo sa nekim divnim ljudima, da s njima malo porazgovaramo i da vam predstavimo ovaj grad na najlepši mogući način. Šta je? Šta piše? Jedan lik je prošao, nebitno je, nećemo sad o tome. Slušaj. Šta piše, Candy? Ne znam da čitam, brate. Voda za ptiće. Imaju ptiće neke i onda ptići dolaze i piju vodu.
Piče voda za ptiće. Voda na usta ulazi. Ajde. Tako, voda, vazduh. Kendi, ajde priči što se učila, brate. Ne, ovaj, eto, da, šta se muči. Sad odgovaram. Znači, Zrenjanin. Da, Zrenjanin 1326. godine, poznati kao Bečkerek. Bečkerek, ako se pravi, Bečkerek, otprilike. Ti si naučio sve o Zrenjaninu, ali nisi naučio da držiš mikrofon. Pa dovoljno je blizu. Ajde, ajde ti. Bečkerek, neko kaže da je to prevod šest lubenica. Aha. Malo dalje, stvarno mi je neprijatno. Šest lubenica? Da. Pa vjerojatno su ovdje uzgajali se neke dobre lubenice, to je jedna od opcija. Kasnije nazvan i Petrovgrad, po kralju Petru. Čuli ste vjerojatno za njega, vidite ga iza nas. Ali ono što je zanimljivo, kralj Petar nikad nije došao u Zrenjanin. Što? Pa ne jasno, nije stigao možda. Nazvali su grad, po njemu on nikad nije kročio ovdje. Ali su ga voljeli ljudi, šta ćeš? Matoriko influencer je bio on. E pa vidi, veruješ ti to? Da bio je kralj, brate, nije da si puno ljudi znao van kralja, osim ovih iz okruženja. Znam, a barem da je kročio, da je, ovako, da je pljuno barem. Pa trebao je, brate. Trebao je. Mislim, možda on dolazio, ali u zvaničnu posjedu nikad nije bio. Tako da ostaje. Misliš da je dolazio ovako noću? Možda, vidi. Ja mogu ti opet zvon, pa što ne ugasiš zvono, brat? Naši mi nismo anđeli da se javi, možda je hitno. Neki broj ga zove. 064-0773. Mogu da čitaš broj, brat, možda neko sad pozove. Normalno. Nema veze, brat, ako sam i savinu, pa vidiš, preporodio se. Preporodio se čovjek. Dobro da se vratimo, znači bio je kralj Petar, ali to se najkraće se zvalo po kralju Petru, to je samo nekih par godina. Nije, jako brzo je došlo vrijeme komunizma, 1946. godine, od tog dana se zove Zrenjanin po jednom od heroja, Žarku Zrenjaninu, koji je predvodio određene trupe tada. I još jedna stvar koja je zanimljiva. A zašto ne ugasite zvono? Zašto ne ugasite zvono? Samo mi to reci. Neko je pozove dok razumeš, ti pričaš šta si naučio. Moguće je da te neko pozove u svakom trenutku, treba da ugasiš zvono kad radiš najevu, brate. Ja ne mogu ispočetka ovo. Nastaje Žarko Zrenjanin. I što je još zanimljivo, Žarko Zrenjanin, po njemu se zove Zrenjanin, ali on nije odavde. Pa odakle iz Šapca? Pa ne znam, nisam ustanovio odakle, to je dobro pitanje, ali zanimljivo je da on nije odavde, a Zrenjanin je zadržao svoje ime od tada, pošto tada su neka imena mijenjanja kada su partizani došli na vlast, pa su se posle vratili na svoje stare imena. Zrenjanin i dalje drži to svoje ime iz 1946. godine. To je najveći grad u ovom dijelu, srpskom dijelu Banata, i treći po veličini što se tiče Vojvodine, dakle odmah nakon Novog Sada i Subotice, što jel te smo, pretpostavljam, znali. Treći je Zrenjanin. Zanimljivo za Zrenjanin jeste da ima 10 mostova, od kojih jedan most je takav da ispod njega nema rijeke, niti bilo kakve druge vode. Nekad je vjerojatno bilo kada su pravili most, u ovom trenutku danas ne postoji ništa. Bio slep. Pa ne, nego, ali vjerojatno je neko oblato, pa ti je ljepše preći mostom na oblatom, shvataš. Tako da, kreativan čovjek je bio. A možda i neka dubina, ja nisam bio, možda i odemo da posjetimo taj most. Nisam bio do njega, pa vidjet ćemo kako je. Ako jeste, tu ćemo tu baciti. Sa kamenom oko vrata. Na. Da, budemo sigurni. Što jes, jes. I tako, jedan lijep grad, došli smo u pravom trenutku, najboljem za snimanje našeg dragog kameramana, zato što sad kažu da ono 4-5, to je sjajno sunce. 4-5, 6, sad snimamo na tom trenutku. Ujutro, sad smo ovdje, 4-5-6 ujutro. Poranili smo. Idemo da vidimo da li ćemo sresti nekoga interesantnog. Jel moguće, brate? Ovo neko, nego, ovo neko što ne ugasite, brate. Ja ne znam, stvarno, sam ugasiš zvono. To je to, ostanite sa nama. Aj, krećemo u ekspediciju. Evo, došli prvi put u Zrenjanin, pa nas zanima, ko je po vama najpoznatija ličnost iz vašeg grada? Poznata ličnost, naravno. Po ovaj dekica tu, što pimpe loptu, kod Vigatrona. Dekica? Mm-hmm. Kako se zove? Pa ne znam, on je kao u suštini ikona grada. Slive. Slive? On je pimpovo pred 30.000 ljudi u nekom stadionu, ne znam gde. Da, pimpovo je na stadionu gde je bio Diego Maradona. E? Mhm. Jer čekaj, znači za sve vas je on najpoznatiji? Pa da, da. Jes najpoznatiji. Dobro, lepo, svaka čast. Pa svaki dan bude tu kod Vigatrona, tu bude. A jel znate onoga tiktokera Ivana iz Zrenjanina? Znam. Znam samo Branka. I kakav je mišljenje o njemu? Nije. Nikako, što nikako? Ne gledam ga. Ne gledaš ga, ali vidio si ko je? Da. Sad, guram, sad!
E, a čekaj, Branka, gotivite. Do, ja ga obožavam. On je dobar s mojim bratom, ja ga obožavam. Branko, ajde na crtu dođi kod ovih momaka. Branko, aj jedan na jedan, burec. Ajde jedan, čaj momcima. Izazijamo te. Hvala, momci. Puno. Kendi, ja ću oću ovamo, gde ću? Idemo, evo oći da slikamo. Znači, vas troje tri pitanja. Ko je po vas, po vama najpoznatija ličnost iz Zrenjanina? Koja predstavlja ovako grad u nekom lepom svetlu? Ivana Španović. Ivana Španović iz Zrenjanina? Da, da. Opa, svaka čast. Za tebe, Burazeru? Za mene, Baja Malik Nimša. Ja, vidiš ti, Kendi, saznali smo nešto novo, jesi čuo? E, ali ja ništa ne znam, brate, jer oni nas sad lože da je neko iz... Znaš, pošto je rekao lik Novak Đoković, to recimo znam 100% da nije iz Zrenjanina. A sad ovako kaže, Baja Malik Ninja, ja nisam siguran. Ivana Španović isto. Dobro, to da, to znam. Ali za... Pa, to nisi rekao odmah. Pa izvini. Dosta atletičara iz Zrenjanina, jer, rekao sam ti, ne znam, si me čuo prije, po glavi stanovnika Zrenjanin ima najviše olimpijskih medalja. Ubjedljivo, što se tiče Srbije. Znači, pa koliko je, 70.000 stanovnika, da. Da. Hoćemo li kod braći se stara? Da područam malo s njima. Ne veze što su u kafiću. Vidim da nas gledaju, vjerovatno. Znaju odbog. Ajde, idi, priđi prvo kao konobar da vidim. Ako te prebiju, ja idem. Evo, mi smo ovdje prvi put da nam kažete ko je onako po mama. Simo najbolji... Salapura. Simo Salapura. Da. Gradonačelnik. Dobro, aha, dobro. Dobro. Dejan Davidovac. Kako, de? Dejan Davidovac. Košarkaš. Košarkaš? Ili navijaš za Zvezdu ili? Grobar. Grobar. Svaka čast. Za tebe? Ne znam. Kako ne znaš neka lika od Zrenjanina? Evo, mi smo sad prvi put. Ne znam. Ne, a? Dobro. Dobro, ne. Pa Simo Salapura, što kaže ovdje. Dobro, Simo. Imam ja jednog muzičara. Dobro. Cane iz Party Breakersa. Jeste čuli možda? Kosti Zora. Čekaj, Cane ovdje... Odavde. Odavde? Čekaj, on je... Ne, bro, on je rođen u Beogradu, bre, ali sad živi ovdje. Stoje ovdje. A ona iz okoline Zrenjanina. A to je već kod Caneta. Caneta čovjek ima... Evo ga, Cane. Evo ga, Cane. Uživajte, ljudi, svako dobro. Hvala vam na odgovorima. Kako ste naišli tačno da nam govorite na pitanje? Samo kratak jedan odgovor. Ko je za nas najpoznatija ličnost iz Zrenjanina? Mislim, šta, ko je predstavnik ono Zrenjanina? Kad bi rekli, koja je to ličnost poznata? Ne znam, stvarno ne upada mi ništa. Niko ti nije iz Zrenjanina, ne znam. Koja je ti, aj reci mi jednu poznatu ličnost iz Zrenjanina. Pa ne mora najpoznatija. Ja, ovaj, Dejna i ona. Ko? Nije Španovićka, jao, koji Dejna. Jeste, jeste. Samo je Vuleta sad, ali to je to. Dobro, neka od njih dve. Dobro, eto, ti si odgovorila. Ne znam, eto, odgovorila ona za obe. Dobro, eto. Hvala ti. Ista frizura, isti odgovor, hvala. Ćao. Razmislit ću pa kad se vratim. Ajde, javite mi na mail. Tu smo mi. Važi, hvala. Pošaljite poruku. U Zaječaru, nego u Zrenjaninu. Vidim da vam je bilo zanimljivo. I Zrenjaninci. Vidim da je bilo jako zanimljivo. A da, ali vidiš, nisu nešto bili inspirativni sugrađani. Ali vama je bilo prezanimljivo. Posebno... Pa da, vidjeli ste najavu iz 20 puta, nevjerovatno, ali da je zvonio je pani telefon u 3-4 puta meni jednom. Pa se onda, pre toga se Kendi smijao, tako da smo vraćali tu najavu i tako smo svi pustili. Da, tako je, da... To ste vi. Pa kao behind the scenes, eto... Da. Kako izgleda realno. Ispred ruke kako izgleda, posle smo tu malo prošećali, sjeli, klopali, odradili tu anketu i metla kući. Dobro, upoznali smo se sa još jednim gradom, ti, do duše, da bih mogla da posjetim, a hoćete u Zaječar? Šta ima u Zaječar? Zapela za Zaječar, brate, moguće je. A? Što? Vaša trend idem. Ja idem sljedeći nedelju u Kragujevac, snijem jedan humanitaran meč fudbalski, pa ću pokušati eto da snijem još nešto vezano za Kragujevac i da imamo. Ja sam pohađao te manifestacije, to je rakijade, sladinijade, kobasicijade, kupusijade. Meni je to vrhunska priča zato što su ljudi najspontaniji tamo. Što ti je bilo najzanimljivije od svega toga što si nabrojao? Svašta, brate. Bio sam mamo
kako se zove to sa Gocom, Džehverović, Kačarevo, tu je bila Čvarkijada ili Slaninijada. Umož. Pa sam jurio one mangulice. Umožno. Ima takmičenje u jurenju svinja. Mangulica, tu sam jurio pa sam mamom, pa smo kupovali, ma svašta. Ovaj, rakijada isto bila bolesno dobra, Savinija smo bili. No ne možda veraš to. To, brate, znaš, i kad gledaju ljudi, zanimljivo, a kamoli kad se tamo. To se dočara, to se očara, probaš jednu drugu treću. Ali posle treće si već ćao. Mamaturi, uvatili, meseljaci, ajde burazero, ajde op, op, op. Brate, ja pomešao pet rakija na početku, ono, u rikvert sam išao posle. Ali bio je tu Savin, pa smo se nadopunjavali, razumeš, ne čašice, nego se intervjujem. Ali bilo je top, iskreno. Volim te manifestacije da pogađam. Dobro, šta je... Opšte narodne. Bila je sad ova Čvarkijada, ako se tako izgovara. Sada nešto skoro. Kako se, znaš, kako se zove prvi čvarak? Koji se napravi čvarkuće. To je Savinova fora, ako ti se ne dopada, pošalji u mail ili na Instagram. Meka. Imam jedno pitanje za tebe. Koliko imamo do kraja? Ili mozgalica u stvari? Pa mislim da bi mogao polako, lagano da odjaviš. Znaš one kreme, znaš one kreme kao da vam koža bude ko bebina guza, znaš? Nive. E, ako ti uzmeš tu kremu i namožeš na obraze, šta vam se onda usta? Dobro. Hvala. Ne, hvala. Nema potrebe da kažem šta mislim. To nije šta misliš, logično. A evo izgovor. Dupe. Moramo da odjavimo današnju emisiju. Nažalost, odjavljujemo sa glupom forom. To nije to činjenica. Pošte. Poštovani gledalci, hvala što ste i danas bili uz Filipa i mene i emisiju 2, možda 3. Neko se potrudio malo više da bude zanimljivo. Filip, naravno. Ja sam se potrudila da budem ozbiljna, a mi se sutra vidimo samo u malo drugačijem sastavu. U pitanju je jedan ženski par, tako da gledajte nas i sutra u terminu od 14 do 16. Prije. Hajde.